Dragi Milane, opet se srećemo i mnogo mi je drago. Meni kažeš, uvijek mi je da znaš i sam. Kad god se ti i ja vidimo, tu je fantastična energija. Pravo. Koju prenosimo poslije tvojim gledalcima. Baš tako. Hvala ti evo još jednom za izdvojeno vrijeme, za posvećeno vrijeme i što uvijek rado podijeliš ono što znaš i ono što osjetiš. Pa meni je drago uvijek da sam na Zlatnom dobu jedan od najboljih naših YouTube kanala, gdje može zaista se čuju pametne stvari. I još bolje pametni naslovi, za razliku od drugih YouTube kanala, koji traže gledanost, a ne shvataju da ulazi u istu priču mainstream, ostalih mainstream medija, gdje kroz naslove plaše ljude. Došlo vreme da zaustavimo plašenje ljudi, da krenemo onako već ono što je polako u etru zasijalo, što ljudi polako shvataju, a to je da dolazi bolje vreme. Hvala ti za svu podršku i za sav doprinos u širenju svega što je dobro. Evo, baš si pomenuo da dolazi to vrijeme. Možeš li nam reći šta je vrijeme? Eto, nisu naučnici dali odgovor šta je vrijeme. Ajde, ja mogu da kažem to pesnički. Ovo je vrijeme. To između tebe i mene ovdje. Neko bi rekao da je to prostor. I da između tebe i mene sada je tu neki metar i po dva metra, ali jeste i vreme. E sad, kako je vreme? Pa kao vreme, koliko je to rastojanje za koliko ću ja da prođem do tebe. Možda se meri u sekundama, možda se meri u svetlosnim godinama, samo što je nula, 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 nula nešto. Međutim, kada ljudi dođu na jedan drugi nivo, oni shvate da smo mi u jedinstvu i da između nas nema vremena. E, to je ta priča. Kada čovjek shvati da nema vremena u onom obliku kako ga mi razumemo, znači trodimenzionalni svijet ćemo shvatiti kako znamo. Meri se sekundama, satima, minutima, svjetlosnim godinama, udaljenost ili prostor i vrijeme su zajedno, ali kad ljudi shvati da je ceo prostor jedinstvo, onda sve to gubi na značaju. Zašto? To možemo pogledati sa našim ćelijama. U istom trenutku skoro sve ćelije reaguju. Kako mogu da reaguju? Povezanost. Takva je isto povezanost među svima nama. To je u stvari taj mnogo, mnogo više nivo da govorimo o sedmom nivou svesti čovjeka, sedmom nivou fizičkog tela čovjeka kada dostigne taj božanski nivo. A ova civilizacija ide ka tom vremenu. I ja se zaista radujem svemu tome što će doći. Zašto ide? Pa vidimo sami da polako shvatamo emocije i osjećanje kao šesto ljudsko čulo čovjeka. Polako sve više i više nas govori na intuitivnom nivou, razume svoje više ja. Sve više i više ljudi shvata da ono što je pomislio jako brzo mu se događa u životu, a to je posljedica svih kosmičkih promjena. Znači, to se ne dešava zato što ja hoću, ti hoćeš ili bilo ko hoće, nego jednostavno ušli smo u jedan novi ciklus, kosmički ciklus, da će ljudi porasti na nivou svjesnosti i onda ćemo shvatiti da između nas nema razlika. Ako nema razlike, nema ni vremena. Tako ćemo savladiti vreme i prostor i to je u stvari put nove civilizacije. Možda to nekom izgleda naučna fantastika, ali kad bi shvatio i kad bi ljudi razumeli svim onim s čime se ja bavim i do čega bi došao, onda bi napravili 100 naučno-fantastičnih filmova. Ali to uopšte nije naučno-fantastika, to je zaista tako. I to je ono što se skriva od naroda. Mnogo toga se skriva od naroda i polako počinje ta istina da izlazi. Kao što naša poznata Svjetlana Stević kaže da su bajke čista istina i nauka. Pa da, kao što smo mi naučili da je mitologija neka izmišljena priča, u stvari grčka reč mitologije znači ispričana priča. E, to je sad velika razlika. Ispričana priča, samo što su ljudi koristili drugačije reči, simbole, oznake, pa to nama sada deluje kao neka potpuno zamišljena bajka, neka mitologija, ali ona ne, ona je samo prenešena s kolena na koleno, dosta se tu toga menjalo, kao i knjige što su se menjale i neka znanja su menjale, svako je nešto ubacivo svoje, ali sačuvane su tajne u njima, kao što su sačuvane tajne u nama. Gen Srbi, gen ljudskog tela, gen duše, svih naših reinkarnacija je gen tela, gde su zapisi svih naših predaka. Samo to treba probuditi, znači put ove generacije, ove civilizacije, put u samog sebe.
pronalaženje kosmosa u sebi i shvatanje celog kosmosa. Samo da se kratko vratimo na ovo što si rekao o vremenu, koliko smo povezani. Pa čak je i Nikola Tesla rekao, mi smo svi povezani nevidljivim nitima. Naravno. Možeš li nam reći kako je, šta je Tesla rekao o energiji, o stvaranju? Dobro, mogu da se vežem za jednu stvar što je nama recimo bitna za ovu temu danas što pričamo. On je rekao da stvara sve kroz uzbuđenje. Ako nema uzbuđenja, čovjek ne može da stvara. I ja sam kroz svoje knjige ili uopšte na svojim gostovima govorio o strasti. Ja ne mogu da stvaram bez strasti. U religioznim knjigama kažu da je strast loša. Po meni, požuda je zadovoljavanje ega, a strast je zadovoljstvo duše. Znači, ako čovjek ne stvori strast u sebi, ili kako je Tesla rekao, ne stvori uzbuđenje, on ne može da dođe do dela. A šta je u stvari to? Pa to je pokretač svega. Ta entropija u čovjekovom telu, ta energija koja se stvara u čovjekovom telu. Znači, mi plivamo u okeanu energije. Ali energija se stvara i u našem telu. Kako čovjek stvara energiju? Pa on je rekao kroz uzbuđenje. E to je, to su Tesline reči. Ja kroz uzbuđenje stvaram. Odnosno, pokretač svega toga je ta entropija unutrašnja koja čovjeku stvara energiju. Taj, kako bi rekli, jednostavno haos koji se nalazi u nama da se dovede u red. E, iz tog haosa nastaje red. A u stvari šta se dešava u organizmu čovjeka? Čovjek stvara energiju, elektricitet, električna struja. Zato što stalno ponavlja ta 369 ili ta mudra dajem ti svetlo, što je Tesla govorio, ko bude shvatio tajnu broja 369. Kako se stvara elektricitet u čovjeku? Ja ne znam do čega je se Tesla došao, ali prateći njegov rad i prateći ovo što ja dobijam i što ja shvatam, ja to govorim kroz neke muško-ženske principe. Muško-ženski princip u čovjeku, muško-ženski princip u ženi. Nas je univerzus, kosmos, Bog, kako god hoće neko, kosmička sila, stvorila tako da smo kao muškarac i žena jedinstveni. Da čovjek, muškarac kroz ženu dobija energiju, žena dobija kroz muškarca. I zato je osnova svega da mi naučimo ponovo da govorimo među nama. Jer kad čovjek počne da govori, on počinje da stvara energiju. Počinje da stvara elektricitet u sebi, elektromagnetizam ili struju. Znaš, dešava mi se na posljednjim predavanjima, kažu ljudi, struja nas bije. Nešto se dešava. Osjećamo, ježimo se, udara, pecka i ostale stvari. Ja se kao, i pitaju mi koji to instrument koristiš. Ne koristim ni jedan instrument. Ljudi moraju da shvate da reč, evo ga, reč. Reč je znanje. Iz reči kreće znanje. Vibracija reči stvara znanje. Onoga trenutka kada vi vašim rečima stvorite sliku osobi preko puta vas, u duši čovjeka kreće pokret, entropija. Kreće elektromagnetizam. Ako imate na predavanju 20, 30, 50 ili 100 ljudi, pa šta dolazi? Do elektriciteta. Ko stvara elektricitet? Ja sa nekim instrumentom, sa svojim rečima ili duše među sobom. To je buđenje duše. To je buđenje duše. Kada dušu nateraš da gleda slike. Da gleda slike, da gleda toliko žive slike i da ih osjeća. Zato je reč jako važna. Zato je reč jako važna. Jer kako danas reče jedan čovjek koji mi sleo na ulicu, kaže, reči su moć. Odnosno, reč je znanje. Reči jeste čaša znanja. Po vinčarskom pismu. Čaša znanja. Pa čaša znanja jeste reč. Data nam je reč upravo zbog toga. Ako čovjek deli kroz istinu, kroz znanje reči, kroz saosećanje, kroz poštovanje, on stvara ljudima vibraciju, stvara energiju. A energija nije ništa drugo, kako bi fizika rekla, nego način da se prenese objektu moć da on stvori rad ili toplotu. To je energija. Pa ko može da stvori energiju? Pa svaki čovjek. I ako plivamo u okeanu energije,
Čovjek da bi živio, da bi stvarao, on mora da se vrati istini. Mora da spoji muško-ženski princip u sebi i mora da ima svog partnera, ženskog ili muškog, s kojim će da deli energiju. Ali, s druge strane, svaki naš susret sa bilo kojom osobom je razmena energije. Znači, čovjek je samo pojačivač energije ljubavi i on tu energiju pojačava. Mi plivamo u njoj, ali je i stvaramo tako što govorimo istinu. Govorimo znanje i pojačavamo sve to. Jednostavno je, iako to ljudima mnogo izgleda čudno. Znamo da postoje, iako rijetki, ali tu su na zemlji, ljudi koji čak ne koriste ništa od hrane, a i dalje su tu živi, zdravi, poletni, aktivni i tako dalje. Da li, koliko mi zapravo energije dobijamo iz hrane, a koliko iz svemira? Pa ja mislim da bi nutricionisti to bolje rekli, međutim znamo da medicina potvrdila da u stvari hrana koju unosimo u nas je negdje do, neko kaže, od 5-8%. Ono što je, nam je potrebno energije. Znači, pogrešno unošenje hrane crpi energiju čovjeka. Ako čovjek unosi pravilnu ishranu u svoje telo, on može od nje da dobije taj 1% energije. Zato je veliki broj ljudi koji unosi pogrešnu hranu u sobi bez energije. Ne postoji mogućnost da se pokrene. Ali sa druge strane, većina, ako smo rekli da od 5 do 8% energije hranom, pa odakle dolazi ta energija? Pa mi plivamo u okeanu energije. Ali energiju sam po sebi čovjek pojačava kada je u istini, kada je u znanju, kada je u saosećanju, kada je u poštovanju, kada sve vrline ljubavi koristi. Znači, kosmos nam daje mogućnost da stvorimo energiju. Pa pazi, mi sada gledamo ceo ovaj globalni sukob oko koga se sada vodi, kaže bitka za energiju. Gas, nafta, ovam, ono, sve su to gluposti. Jer čovjek je elektrana. Čovjek je elektrana. Čovjek može da stvori toplotu, čovjek može da stvori struju. I to je Tesli bilo poznato. I Tesla je to odlično znao i odlično koristio. Zato je živio toliko dugo i tako je, kako je se hranio, kako se ponašao. Međutim, ono što bih ja volio da kažem, a to je da... Šta je najveći problem današnje civilizacije? Pa najveći problem današnje civilizacije je zato što mi imamo 4 puta ka tom nepoznatom, nevidljivom, svemoćnom, kako govorim, tvorcu. To su nauka, religija, filozofija i umetnost. Šta se dešava? U umetnosti, današnja umetnost je nakaradno proglasila lepim. Znači, nešto što je ružno proglasila lepo. Lepo je proglasilo ružno. Ljubav je rekla da je satanizam, a satanizam je nešto što je fantastična stvar. Zašto je to tako? Pa, zato što je filozofija, filozofski pravac koji je dominantan sada u svetu, transhumanizam. A transhumanizam pokušava uz pomoć nauke i tehnologije da izbaci emocije i osjećanje iz čoveka i da čoveka robotizuje. Znači, slede jedno drugo. Kao i nauka. Današnja zdravstvena medicina ne leči čovjeka, nego ga je izdelila na deliće, pa deliće leči. A ne može da se leče deliće kad mora da se leči kompletna osoba. Znači, cela jedna slika, cela jedna figura, celo jedan objekt mora da se leči ili da se posmrta, celo jedno biće. Mi smo danas u medicini u svim naucima izdelili čoveka. I onda imamo na kraju religiju koja je odbacila... podelila duhovnost u seksualnosti. To je ogroman problem. Izbacila je ženski princip iz svih svojih načela, učenja, i proglasila je jednostavno muški princip kao dominantan. Kad nema muško-ženskog principa, ne može da ima energije, ne može da ima tog elektromagnetizma. Pazi, da budem jasan, svaki čovjek ima u sebi muško-ženski princip. Kod mene je dominantan muški, kod tebe je isto, kod dama je ženski princip dominantan i to će tako i da ostane. I to tako treba da ostane. Za razliku od transhumanizma koji pokušava kroz LGB, kako se već zove populacije, ne mogu nije da kažem, da uvede jedan nakaradni sistem u kome se ne stvara energija produhovljenja i prosvjetljenja. Jer ne može da se stvori. Zašto? Zato što kroz sve te transhumanističke ideje provlači se požuda, a ne strast. Požuda je zadovoljavanje ega, odnosno egoizma.
A strast je stvaranje ili kreacija, o kome je govorio Testak. Koristio je samo reč uzbuđenje. Znači, mi moramo da se promenimo iz osnova. Ta četiri pravca, nauka, umetnost, duhovnost i filozofija, mora da se objedine u jedan pravac. Jedan pravac bogočovečanstva. Da ono što smo mi rekli, da vreme i prostor između nas ne postoji na onaj način kako mi znamo. Ne postoji onog trenutka kada shvatimo da smo svi u jedinstvu. Da je sve jedinstvo. Kada čovjek shvati da je sve jedinstvo, on će shvatiti i emocije i osjećanje drugih ljudi. Neće biti zloupotrebe, neće biti napada, nećeš da prljaš sve oko sebe, znaš da prljaš samog sebe. Nećeš da izgovaraš ružne reči, znaš da ne samo prljaš svoju dušu, nego prljaš i dušu drugih ljudi. Neće zlo više biti na tom nivou kao danas. A zašto sve to ide i kako danas to ide kroz čovjek? Kako se ova plotilo kroz nas? Pa kroz lošu misao, kroz misao koju nam je neko drugi dao. I mi koristimo se mislima drugih ljudi i zato sam im rekao na početku, dosta nam je više na ovim YouTube kanalima slušamo naslove koje plaše ljude. Moramo da dajemo ohrabrujuće naslove, ohrabrujuće reči, da pričamo sve više i više. A malo pre smo govorili koliko se promenilo u ovih zadnjih par godina, koliko ti i ja sarađujemo. Vidimo da sve više i više ljudi govori, neće biti rata. Neće da bude gladi. Mainstream mediji uporno splaše. Biće bolesti, biće katastrofe. Međutim, ljudi su polako prihvatili tu iskricu etra koja je došla i sad je polako spuštamo, materializujemo ovde na svet. Neće, dragi moji, da bude ni rata. Neće ni da bude gladi. Ovaj prostor Helma je prostor rađanja nove civilizacije, nove kulture, nove filozofske svesti. Ovaj prostor civilizacije je nove švajcarske, ne švajcarske starog doba ekonomske, nego švajcarske, odnosno helmske kulture duhovne nauke, duhovnog materijalnog sveta. Da ćemo podići sa semenom našim, ono što je zapis u nama, ono što stalno govori gen Srb, kada počnemo da govorimo istinu. Ja vidim da se to stvara ovde. To vidiš i ti. Sve više i više ljudi s kojima razgovaram vidim. Gde god odem, ljudi počinju da govore to. Ma neće. Ti si mlad, ali ja sam, nažalost, doživeo raspad te stare Jugoslavije. 89. 90. Svi su govorili bit će rata. I bilo je rata. Sad ćemo svi da mislimo, da govorimo i da osjećamo da je ovo prostor najjači, najbolji prostor nove civilizacije i da ćemo ga mi stvoriti. Ta misao mora da se ukoreni u našem rodu. Ta misao mora u celom našem rodu da se ukoreni. Mi smo donosioci novog svitanja. Energiju koju stvaramo, stvorit ćemo rečima. I bi reč. Reč je ljubav. Reč je znanje. Reč je moć. Kada ljudi moji budete shvatili sve to, onda ćete shvatiti zašto poslednjih 5 godina pričam samo o tome. Zašto poslednjih 10-11 godina pišem samo o ljubavi. Jer samo kad pišem, mislim, izgovaram, to i stvaram. Što nas je više, to ćemo pre da materializujemo tu novu višu svest ovde među našim rodom. Tako ćemo biti zaštićeni. Moglo bi se reći da cijeli svijet, kao i Balkan i uopšte cijelo postojanje, zavisi od misaonih slika, od naših osjećaja. Da. Baš ovo sada što kažeš, koliko svako od nas podjednako utiče na te promjene. I zato je bitno da se gaji predivna slika, da se stvara energija koja ima kreativnost, dobronamjernost, finu, lijepu, profinjenu umjetnost. Pa pazi, mislim da si bio na mojim predanjima, kako sam rekao da čovjek mora, čovjek ovaj svet vidi sklapajući slike misli i njegovih emocija, kroz sklapanje misli, slika i emocija. Kada čovjek počne da rastavlja svoje misli i svoje emocije, svoje osjećanja, on se polako vraća u detinjstvo. Ali se ne vraća u detinjstvo svog doba, nego se vraća u detinjstvo čovečanstva.
Kada se čovjek vrati u djetinjstvo čovječanstva, on će vidjeti da je sve jedno. Mi smo u jedinstvu. Kada čovjek shvati da je u jedinstvu i da su mu oči uvijek okrenuti ka zvezdama, on će shvatiti da su oči njemu okrenuti i u unutrašnjem svijetu, koji su isto zvezde, planete i sazvježja. On će shvatiti da je kosmičko biće. On će shvatiti da je u jedinstvu sa svim i da za njega nema vremena i prostora. To je put Boga čovjeka. Možda to nekom zvuči kao naučna fantastika, ali vreme je ovo. Vreme je ovo. A njega nema. Jer ne znamo koliko je. Ne znamo koliko je, pošto smo spojeni. To je beskonačnost. I to je u stvari put Boga čovečanstva. Sećanje. Povratak u sebe. Povratak u detinjstvo čovečanstva. U zapise svih naših predaka koji su nama i u zapisu gena Srb, slovorci buki, gena duše, koji je zapis u nama. Zapis svih naših života. Sećanje. Zato je napad ovog današnjeg doba, napad na duše ljudi. A napad na duše ljudi, znaš šta je? Napad na energetsko polje čovjeka. Napad na etarsko polje čovjeka, odnosno služeći strahu, mi ne možemo da se setimo. Zato izbacimo tu reč strah, stalno ponavljam. Hajde da krenemo ne ljubav. Ne ljubav je ono što nije osvešćeno. Nije još razumljivo. Sa jedne strane je ljubav, sa druge strane ne ljubav. Nema više ljubav i strah. Izbacite strah. Što manje ljudi ga... Ajmo u sljedeći korak je to. Da svi počnemo da izbacimo tu reč iz našeg govora. Ili da je što manje koristimo. Da je što manje koristimo. Da misli naše, emocije naše usredsredimo na ono osvješćivanje nečega što nam je nepoznato. Znači, neprihvatanje tuđih misli. Ne ono, sad u septembru se sprema haos. Kakav haos? Sad od polovine avgusta se sprema apokalipska, otkrovenje, shvatanje ko je čovjek. I to je proces. Ja sam rekao 19. avgust, kaže ljudi sutra što 9. Pa čekajte. Od 19. avgusta proces buđenja. Još u Vinčanskoj kabali sam napisao da je to 2% stanovništva. 2012, 2013, 2014. To je 2% stanovništva. Zato ja shvatim da ne može mnogo ljudi da me razume ovo što pričam. Ali sve nas je više i više i više i više. Sve više i više ljudi počinje da shvataju laž ove civilizacije u raspadanju. Da nam forsira laž da bi se splašili. Napad, ovo je bitka za duše ljudi. Bitka za energiju. Jer duša je ta koja stvara energiju. Rekao se na početku, slike. Čovjek kad stvori rečima slike da drugi ljudi vide, da te slike kroz istinu, kroz znanje dođu do duša ljudi, dolazi do elektromagnetizma, dolazi do struje, dolazi do energije. Energija je zdravlje, energija je toplota, energija je svetlost, energija je kreacija. Čovjek ima moć rada. Bitka za duše, rat za duše, rat za energiju. Zato nam uklanjaju svo moguće znanje, kaže, bit će gladi, neće imati struje, neće imati čime se grejemo, neće imati ovo. Ne, dragi moji, stiže apokalipsa. Sve je tu u nama. Sve imamo. Sve možemo. Srce, um, duša. Sve je to trojstvo čovjeka. Govorio si na mnogim predavanjima, a i sad si par puta pomenuo da je glavno to buđenje duše i stvaranje duhovne civilizacije, bogočovečanstva. Duhovne nauke. Duhovne nauke. Šta je, možeš li nam reći, šta je to što najviše usporava duhovni razvoj? Ili, šta najviše usporava duhovni razvoj? Pa uvijek sam govorio. Misli drugih ljudi. I najviše, znači, unosimo misle drugih ljudi i usporava, znaš šta, nemogućnost da se otresemo starih šablona, starih stvari. Šta se dešava? Neću da se vraćam u astro
teologiju, kosmogoniju, taj zvezdani proces kako smo mi nešto naštelovali na zvezde. Ali u svakom slučaju ljudi shvataju da smo mi ušli u nešto novo, da plivaju sasvim drugačije energije. Kad počnete da razgovarate, a ja imam tu čast da pričam sa dosta ljudi iz raznih oblasti, ali sve više i više u zadnje vreme pričam sa mladim. Ima tu mladih do 20 godina koje su deca, mislim tu su već mladići odrasli, ali kažem deca, koja vide energije. Vide, jednostavno vide, oni mi crtaju. I onda uporedim 1, 2, 3, 4 i vidim da svi isto crtaju, a ne znaju se jedno za drugo. Onda vide orbove, preko dana, ne noć, preko dana. Deca znaju da upravljaju energijama. Što se tu dešava sad? Ti vidiš da dolazi nešto novo. Kako vidiš da dolazi nešto? Pa vidiš kroz decu koje se rađaju. Ko stvara tu decu? Transhumanizam? Ne. Ona dolaze od neku. Odakle dolaze? To je pitanje za duhovnu nauku. Stižu deca. Donose novo. E, problem svih naš starih, što smo ostali u šablonima, neko bi rekao programima starog vremena. To treba da se otrese. Od toga treba da se otresemo. Znači, tu je problem. Prihvatite to što dolazi, ali ne prihvatajte tuđe misli. Tu je problem duhovnosti. I problem duhovnosti, ti znaš već koliko godina, ne naplaćujem svoje predavanje. Ne mogu reći da naplatim. Ja vidim da većina ljudi kaže, grešiš, možda zaradiš pare i ostalo. Ljudi, pa ovo je krajnja bitka. Ovo je krajni rat. Ovo je rat za sve naše duše. O kakvom novcu vi pričate? O kakvoj zaradi vi pričate? O kakvoj duhovnosti vi pričate ako pričate samo da zaradite novac? Pa sada je borba, sada je hrabrost kada treba izaći i reći. Svaka čast svakome nek se snalazi kako zna i ume. Ali ja govorim ljudima koji slušaju. Pratite oči ljudima. Oči su taj pogled. Pogled im direktno je povezan sa ljubavi. Direktno je povezan sa ljubavi. Pa šta je svrha svakog od nas? Da ostarimo sa pogledom deteta u očima. Pa nema bolje svrhe. Mirnoće, opuštenosti. Dao sam sve što mogu za dobrobit ovog društva, za dobrobit ove zemlje, za dobrobit ove civilizacije. Hajde tu, kaže, udružimo se. Ljudi traže udruženja. Ja podržavam udruženja, onda razne komune da se naprave i ostalo. Ali bez bilo kakvog vođstva, bez bilo kakvog idola. Znate, kad neko postaje idol, pa kreće da se prati, pa da se... On čovek gubi, njega uništavamo tako. Čim od čoveka pravimo idola, mi ga uništavamo, dajemo mu moć koju nije zaslužio. Zato se grozim toga. Predložili su, kaže, napravit ćemo Facebook stranicu fan Milan Nikolić Zano. Pa kaže, jeste vi normalni? Pa uništit ćete se sa tim. Tu čovjek ne sme da prihvati. To je ta priča. Ja ne znam da li sam dovoljno jasan da ljudi pogrešno ne shvate. Danas smo svi udruženi. Jer smo svi u jedinstvu. To našo udruženo jedinstvo ne mora da znači da mora se sastanemo i da se dogovaramo. Nego već kroz oblike i forme da radimo. I zato sam srećan. Jer sve više i više ljudi vidim upravo tako, na taj način. Kroz oblike i forme se udružuju. Kroz igru, kroz prelo, stvaraju se vibracije, stvaraju se frekvencije. Ljudi postaju srećni, budi se energija u nama. Uzbuđenje, stvara se struja. Reč izlazi topline. Dajemo drugo i jednom drugom podrške. Ne moramo ti i Leone svaki dan da budemo zajedno, da sastančemo, da pravimo neke planove. Mi smo povezani. Svi smo povezani. Zašto prodavati nešto kad možeš da daš? Zašto kupovati nešto kad možda dobiješ? Reći neko opet ovo, ali ne govorimo o materijalnoj civilizaciji, govorimo o duhovnoj civilizaciji. To ljudi moraju shvatiti. Duhovnost jeste davanje, deljenje, podrška, razumevanje. Evo jedno pitanje koje do sad nisam imao priliku postaviti, a to je da imaš vlast i mogućnost promijeniti nešto, ajde da kažem, u državi. Šta bi prvo uradio?
Šta bi prvo uradio da ima moć? Prvo neću imati moć sigurno takvu, ali evo sad ću ti dati jednu ekskluzivu. Pošto volim da tihujem i da ulazim u to svoje intuitivno stanje, a tihovanje, pošto sam ja geđa šumadinac, to možda bude ispod šljive jedne, ili dok šetam šumom gore Bukovom po Kosmaju, ili uopšte dok šetam i gradom, ja tihujem i ulazim u svoje više, intuitivno svoje više, ja da dobijem odgovore. I ti znaš dobro da sam pre par godina još najavio da će se u određenim ljudima, kad bude došlo vreme, određeni ljudi će dobiti moć da govore rezonancom Svetog Duha. Znači, ta moć će biti božanska moć koja će biti data određenim ljudima. Zašto i zbog čega i kome, ne znam. Ali znam da će biti data. Znači, ti ljudi će imati moć frekvencije govora rezonancom Svetog Duha. Tragao sam i pitao sam ko će to biti. I znaš kako? Odgovori su te slučajnosti. Slučajnosti koje ne postoje. Je luča, je osvjetljenje ili ta toplota tog luča je i onaj crni ugarak od crnog bora koji daje vatru. Znači, slučajnosti ne postoje. Naučio sam da pratim slučajnosti. Slučajnosti su mi dolazile kroz ljude koji su mi davali odgovore. Znači, ljudi iz raznih oblasti, iz sfera života, iz raznih godišnjeg doba, kako bih rekao, davali su mi, ja sam ukrštao i dolazio sam do određenih podataka koje su bile sasvim jasne. Znači, ako sa 10 strana ljudi isto govori, kada ukrstiš, umnožiš, dobiješ jednu tačku koju možda pročitaš i da shvatiš šta se dešava. Te slučajnosti dolaze kroz dolaze na razne načine. Jedna od tih slučajnosti je gledanje nekih brojeva. I poslednjih dva meseca meni se javlja, predveče ovako kad dođem i legnem na onaj trosed i pogledam, kazaljke poklopljene 20-44. Ja uporno 20-44, uporno 20-44. Međutim, nakon nekih mesec dana shvatam da ja gledam iz pogrešnog ugla i da to nije 24-4 kad se spajaju kazaljke, nego 20-43. Odmah pronalazim u Evanđelju po Luki, 20. glava, 43. stih, gde govori upravo o tome da će Bog dati ljudima mudrost i reč kada bude došlo to vreme. Ja sam se molio, to je 21. glava gde govori o tome. A kad pročitaš 20. glavu i 43. stih, odgovara ovako. Kad će to da se dogodi? Kada položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojim. To je odgovor bio. Znači, dragi moj, rat na nebu se završava. Ono što mi zovemo nebo. Ono što mi kažemo duhovni nivo. Ako ja nešto mogu da promenim kao vlast, to bi bilo da nađem način da prizovem to vreme što pre. A to mogu samo tako što ću ljudima dati slobodu. Jer sloboda je mir. A kad čovjek ima mir i kad ima slobodu, on ima kreaciju. Uspjeh kreacija čovjeka je da dodirne duše drugih ljudi. Dobijamo energiju. Ja se opet vraćam na duhovnu nauku. Znači, pokušao bi da duhovnu nauku što pre uvedem u zvanično učenje i zvanično shvatanje cele naše države, celog našeg roda. Jer samo kroz duhovnu nauku mi ćemo shvatiti koja je uistinu naša moć, ne umišljena, jer bez razuma ništa ne ide. Nego sa razumom, sa mudrošću, da govorimo prave reči. I da shvatimo da među nama nema razlike. Da smo mi danas u dobu kada se karmičke priče završavaju, da smo svi ovde sada da očistimo karmičke priče i nas sami i naših predaka. Zato nema osuđivanja, nema napada, nema osvete, revanšizma. A neko je mene pitao, pa kako će to rešiti? Ja sam rekao, bit će
Tako, jer ta energija koja dođe, treće ljude na pokajanje. Kajanje nije ništa. Neko kaže, kako kajanje i pokajanje? Pa kajanje je pokajanje. Šta znači kajanje? Shvatio si pogrešio, ja sam se, to je moje kajanje, to je đavolska rabota. Pokajanje je u stvari ono što je pokajanju, a to znači delo. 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 I sad ću opet ispričati ekskluzivu. Znači, kad sam dobio Vinčarsku kabalu, to je tajni kod moje knjige Lanac ljubavi. To je bilo 7 mjeseci nakon objavljivanja knjige. 7 mjeseci nakon objavljivanja knjige ti ne možeš više šteluješ knjigu. Znači, ona je objavljena, ime je takvo, datum je takav, broj je takav. Ne možeš sada da šteluješ. Znači, sve je opet došlo. Došlo je, pokazano mi je taj božanski kod koji sam posle prebacio u drugu knjigu. 7 dana nisam mogao da jedam. 7 dana nisam mogao da spavam. 7 dana nisam mogao da funkcionišem onako kako funkcioniše običan čovjek. Zašto? Zato što je ta energija prolazila kroz mene. U to vreme pio sam živu vodu, gledao sam u sunce. Dosta čistoće tela je bilo. Izgubio sam neki 27 kila u prethodnih godinu dana, čistio sam se od svega toga. Znači, moj organizam je bio spreman da prihvati tu energiju. Da ja nisam bio spreman, ja bi se raspao. Zato ljudima govorim kroz iskustvo. Jer nakon tog događaja, ja sam sad rekao, molim te Bože i molim vas sva ta bića, nemojte više ovako. Jer to je jako težak proces za čoveka da to tako nešto izdrži. Kad govorim ljudima da naredni period je period savesti, ljudi se smeju. Poslušajte ovo što sam sada rekao. Ne budete li čisti, ne budete li pročistili svoju svest, ne budete li pročistili svoju dušu, energija ljubavi je energija stvaralačka svega, ali ako se raspadnete od nje, vi ste sami krivi. Upravo ova civilizacija će se raspasti zbog te energije koja dolazi. Energije ljubavi. Neko će reći, pa kako je energija ljubavi rastavlja? Pa rastavlja. Rastavlja. Kako je dozvolila da ovaj sav šljam ispliva na površinu, svo zlo i sva bagra da bude na površini i da misli da je dobra, da oni vladaju. Oni samo ne znaju da ih je ljubav sama isterala na čistinu. I da će sada ih prži. Zato, dragi moji, svi vi koji pratite Zlatno doba, a to su obično ljudi koji su u procesu prosvjetljenja, u procesu buđenja, što pre čistite svoje karme. Naučite što više dajete. Zašto? Zato što ćete vi biti pojačivači te energije koja bude dolazila. Ona se neće kačiti za vas da vas rastavi. Ali svi ovi sa zlo što čine, savjest neće moći da izdrže lako. Zato je pokajanje delo. I to je kajanje, odbacivanje svega. Vidio si šta si uredio, kaješ se i nastavljaš dalje. Platio si nekom nešto što je do sada bilo. A pokajanje znači delo. Moraš sve da kažeš, moraš da se ispovediš, moraš da oprostiš, moraš da učiniš. Ispričao sam kroz svoju ličnu priču. Tako da ljudi koji me pitaju, ništa ne govorim šta sam učio, nego šta sam doživeo. To što sam ja doživeo 7 dana, zao čovjek neće da Bogu hvala, pa sam se pročistio na vreme. Zato sam i mogao da dobijem to nešto. I zato, ljudi, zato vam govorim, vreme koje bude došlo za ljude koji budu govorili rezonancu glasa Svetog Duha, mora da budu čisti. A zašto će i ko će to dobiti? Samo on zna i razlog i zašto. Da. Na ovom putu i pisanja i sozercavanja, koje je znanje ili koja ti je vještina najviše pomogla da živiš baš tako kako živiš? U ljubavi, u tolikoj punoći, poletnosti, umjetnosti, kreativnosti, u povezanosti sa duhovnošću, sa Bogom i tako. Ne znam da li će mi ljudi verovati, ali prihvatio sam onaka kakav jesam. Sa svim svojim blesavostima i glupostima koje imam u sebi. I sva ta blesavost i ludost, ono što bi rekli, ja nisam znao da je ovako lud. A oni koji me lično upoznaju, to zafrkancija, ta
te šale koje imamo među nama kada pričamo ili uopšte razumevanje svega toga što se dešava oko nas kroz jedan osmeh. Prihvatanje samog sebe kakav jesam. Jer ja jesam ono što jesam, a ne ono što drugi kažu. I to mi je u stvari pomoglo. Najveći problem današnjih ljudi koji krenu na neki put je ono što će drugi reći. Ma baš me briga što će drugi da kaže. Baš me briga što će da izmisle. Ne može niko, moja škola, greška mi je bila kad prihvatim greh koji nisam načinio. Znači, kad počne neko da te ogovara, ti počneš da razmišljaš o tome. To mi je bio veliki problem sve dok i to nisam izbacio. Jer, znaš, nije danas lako. Danas je te sredstva javnog informisanja, društvene mreže, to čas posla, sazna se ovo. Ali tu mnogo laži sada ide. Mnogo prevara. Počnemo od slika, da se, ti si foto umetnik, znaš koliko photoshopiranja ima. Znači, ljudi od samog početka pokažu sebe onakim kakvi nisu. Ispeglaju svoje lice, ne znam ja, zategnu se, utanje se i ostalo. Nema energije. Kod tih ljudi zaista nema energije. Baš danas sam pričao sa nekim upravo o tome. Zašto nema energije kod ljudi koji su photoshopirani i koji su uradili plastificiranje duše? Upravo zbog toga. Plastificiranje duše. Pokazao si sebe da je ono što nisi. Duša ne može da reaguje, ne može da radi. Možeš ti da prodaješ priču. Ali kome? Jer život nema kraj. Ima završetak ovog fizičkog tela. Ali život nema svoj kraj. Život nastavlja i posle. Šta ćemo posle? Kako ćeš da tu dušu deplastificiraš, kako se kaže? Ne možeš. Plastifikacija. Predstavi se onakav kakav jesi u istinu. Malo prije mi piše jedna prijateljica i kaže, pošto jako lepo izgleda, kaže, njene prijateljice koriste njene slike da šalju momcima. Kažem, kako to? Kakve su te to prijateljice, šta radi? Pa eto, kaže, to je navika. Tako se dolaze do momaka ili ljudi, ili šta ja znam, ljubavnih veza. Ali to je suludo. Znači, duhovni put jeste put razumevanja samog sebe. Ništa uh-huh. drugo. Ne možete nikom drugom objasniti ko ste vi, ako sami sebe ne objasnite. Zato prihvatim sebe kao Gedžu Šumadinca. Volim da igram, volim da pevam, volim da se družim, volim da idem u kafane. Ne volim da pijem, nikad se u životu nisam napio. Ne volim neke stvari što neko voli. To sam ja. Jednostavno takav sam. Uh-huh. Šta da radim? Sva sreća da si jedan od rijetkih koji je upoznao sebe i u skladu sa... I priznao sebi ko sam. Da. Znaš, to je jako teško. Da. Priznati sebi svoju ludost. I raditi na njoj. Da. Milane, uvijek je nevjerovatno razgovarati sa tobom i kad mislim da ćeš reći nešto što si već rekao ili nešto što predosećam da ćeš reći, ti kažeš nešto potpuno drugo, što je još zanimljivije. Pa dao sam ti sad neke ekskluzivitete koje nisam dao, neku ekskluzivu da jednostavno ljudima ponavljam. Govorite kroz vaša bre iskustva. Nemojte tuđe iskustvo da, ako niste osjetili, ako niste prošli, ako niste doživjeli. Kako možete da prenesete nešto? Ne možete da prenesete. Jer samo kroz svoje iskustvo vi tačno imate tu emociju koju ste doživjeli tada, osjetili vi, možda je prenesete. Tu nekle možda preneseš emociju nekih drugih ljudi. Ali ako već kreneš ljudima nešto da objašnjavaš i vidiš da ljudi hoće to da slušaju, pa budi autentičan. Govori svoju priču. Šta je problem govoriti svoju priču? Mm-hmm. Šta će drugi reći, to je problem. Da, većina ljudi ima taj strah od drugih ljudi. Da li možda možeš reći kako prevazići taj strah, kako da ljudi žive ljepše i bolje? Rekli smo da nećemo da pričamo o strahu. Kako ne ljubav da prevaziđemo? Razumeti sve to i pogledati iz više pravaca. Pronaći ljude koji vas uistinu vole, koji vas zaista vole, koji će vam reći ono što treba. Veliki broj danas ljudi je usamljen. Samoće, govorili smo, i usamljenost nisu ista stvar. U samoći se čovjek traži i samoća je poželjna za čovjeka, a usamljenost je odvojenost od svega.
samoće traži i Boga u sebi i Boga oko sebe i samog sebe, a usamljenost odbija sve to. Znači, izaći iz svega toga, naći način kako se protresti, kako protreseš samog sebe, kako da protreseš samog sebe, kako da zbaciš sve te navike, sva ta učenja, sva ta znanja, sve te što su nas vekovima učili, da je to dobro, nemoj ovako, ovako ne valja i ostale stvari. Da to skineš sa sebe, da kažeš ovo sam ja. Kako to uraditi? Pa gledaj, kad ti sve u životu ide kako treba, teško. Kad ti shvatiš da ti sve u životu ide kako treba, teško. A šta ne shvataš? Ne shvataš suštinu da to nije baš tako kako ti misliš da jeste. A nju prikrivaš. Razotkri. Razotkri samog sebe sebi. I kaži, čekaj, ako ne može, zapisuj. Radi nešto. Ili dozvoli da ti neko drugo dobronamerno kaže. Ono što vidiš. Nemoj da to shvatiš egoistično, nemoj da shvatiš kao napad, nego kao razotkrivanje samog sebe. Razotkrite samog sebe. I vidite gde ste. I vidite šta ste. I onda krenite da tražite ljude oko sebe koji će vam pomoći. Koji će biti uz vas. A neko mi kaže, nema. Pa znaš, Leone, nije bilo usamljenijeg čovjeka od mene. Da. I u toj samoći, kada sam ostavio bez svega, bez porodice, bez svega, bez novca, bez svega, ta usamljenost mi je naterala da zbacim sve sa sebe, da prihvatim sebe. Milane, više nemaš ništa, kreni iz početka. I onda sam u samoći tragao i počeo je da dolazi. Počeo je da dolazi. Knjige sam napisao da bi sebi ljubav stvorio. Kaže, zašto si napisao knjigu? Da bi svoj život stvorio. Sva dela koje uradite, ljudi, vi stvarate samog sebe. Kakva su vam dela, takva će i okolina oko vas da bude. Prema tome, snaga, stvaranje, energija u sebi kreće sa oltara vašeg hrama. A hram je naše telo, a oltar, na oltaru sedi naša duša. Otkrite dušu vašu. Otkrite dušu vašu. A ona šta je? Mogu pesnički da kažem, jedina nedeljiva ćelija živog organizma u kojoj se čuva zavet čoveka sa Bogom. Odnosno, materializowana grudva svetlosti. Čovjek kad uđe u sebe, on će otkriti organe, pa će organe shvatiti da su sastavljeni od atoma, pa će od atoma shvatiti da su oni sastavljeni od molekula, elektrona, pa će onda otkriti da su oni od sub materijalnih čestica. I na kraju će doći do fotona i doći će do energije. Mi smo energetska bića. Ako ne želite da se razgradite, pokrenite motor u sebi. Pošto si pomenuo te mladiće i omladinke koje... I mlade. I dosta mlade, 4-5 godina. I, da, i njih. Ali baš ove koji vide orbove po danu, možeš li nam reći šta su za tebe orbovi? Kako ti njih vidiš? Da li su to neka bića ili... Pa, znači, imao sam prilike, evo, baš u ovom stanu, stan ima i više kamera ispred, ulaza i sve to. I kad smo ušli u stan posle jednog duhovnog događaja, ajde tako da kažem, pogledali u kameru, ispred ulaza je bio jedan roj, koji smo stali onako u šoku, jer se ništa nije dešavalo, neki radovi pa da kaže prašina ili nešto. To je bio roj koji se polako do jutra onako raščistio. I onda smo rekli, a čekaj, zamisli taj roj kakav je bio oko nas, kad je još ispred stana ostao toliki roj. Proučavanje drugih ljudi, to je moje iskustvo o orbovima ili kada se slikamo negde vidimo ih zaista mnogo. Po nekim proučavanjima koje sam čitao, znači to nisu moja saznanja nego proučavanja, došli su do 7 vrsta orbova. Ja sam imao prilike i u piramidama, i na Rtnju, i u piramidama visokom, i u Rtnju, i na svim tim fotografijama da vidim dosta tih orbova.
Ali šta je meni jako interesantno, interesantno mi je, zato jer volim da učim, od tih mladih. Evo, ja sam nedavno imao jedan susret da je otac te devojke me zamolio da priču mi, desilo se neko veselje, da je ona bila tu i pričali smo. Devojčica trpi bolove od viđanja svega toga. Oli fantastično, fakultet i sve, sve je to na mestu, sve to. I jednostavno traži da shvat, da je neko shvati šta ona to može, kako možda upravlja energijama i ostalo. I meni je to bilo nešto najdraže što sam uspeo da uradim. Pošto imam jednog prijatelja, Draganceta, evo pozdravljam ga u Nemačkoj, naš dečko, on isto vidi orbove, on 20 godina, on 21, 20, tako isto. Ja sam njih dvoje spojio. I sad oni mene uče. Pa to je, Leone, toliko zanimljivo. Šta ti mladi ljudi mogu da urade? I sad, njihove prepiske, kako se oni dogovaraju, pa mi šalju, pa mi objavljaju, pa mi daju, da ja to pohvatam. To su, bre, remek dela. Znači, oni vide taj svet sasvim drugačije. To su energije. Neko ih naziva bićima, oni ih vide kao energiju. Da li su bića, ne znaju, tako ja ništa ne znam. Ima to učenje koje kaže da ima sedam vrsta orbova, da su to energetska bića, živa bića u takvom obliku. Ja to mogu da prihvatim ili ne prihvatim. Ali u svakom slučaju shvatio sam da ih mnogo više ima i nalaze se u onom momentu kada su ljudi jako, jako duhovnom, na jako duhovnom nivou ili su u nekom tihovanju, u nekom molitvi, u nekom opuštenom stanju da razgovaraju se ti. To mu dođe kao neka zaštita oko tebe. Ako su ona živa bića, ima ih u tolikom količinama, onda dođe kao zaštita. Ja jednostavno tako prosto shvatam. A ko to šalje? I zašto šalje? Pa verovatno upravo zbog tog puta koje se danas dešava sa civilizacijom. Potrebna nam je svima zaštita. Oni su tu, to je svima već primetno, svi već to vide, to nema više tajne, neko možda prihvati, ne prihvati, neko će dalje vikati blenda, ali ti si fotograf, znači siguran sam da si video svašta. A kažem ti sa ove druge strane, evo ovi dvoje mladi s kojima sada učestvujem u jednom eksperimentu njihovom, da ja učim kroz njih, saznajem sve i šalju mi slike, crteže. Da ljudi, evo, to je neka moja ispovest, da ljudi shvate da nije to samo moja priča, ja to živim. Ja to zaista živim. I onda mlada deca šta govore, pa mi roditelji prenosi. Pa to su enciklopedije. Sad to je, znaš, kada uporediš sa 10 strana od različitih izvora koji ne poznaju jednu drugu, ili nisu na istom nivou obrazovanja, ili nisu na istom ekonomskom, u ekonomskom statusu, bogat, siromašan, nebitno je. Ukrste se sve to i to vidiš tačno. Pa eto, ja sam svedok svega toga. I zaista je to način da mogu posle, kroz ovu energiju, neko bi rekao, zašto si Milane optimista? Pa nisam. Ja znam. Velika je razlika. Velika je razlika. Ja znam. A kada ti znaš i možeš to kroz svoje emocije da preneseš ljudima, ti ljudi počinju da budu optimiste i onda kroz svoje životne iskustva i kroz svoje spoznaje kažu, ja znam isto. Što nas više bude koji znamo, to preće da dođe ta duhovna nauka koju ćemo napraviti. Bili na vlasti ili ne bili na vlasti, jer nijedan čovjek koji želi da traga za mudrošću i duhovnošću, on ne želi vlast, jer zna da mu je to preopterećenje, da mu to uopšte ne treba. Da. Kad si pomenuo sad, odnosno dao nevjerovatne odgovore i iskustva, podijelio o orbovima, sa kojim si angelom najviše povezan? Prećutao bih. Dobro. Prećutao bih, ali ću reći ovako jednu stvar. Svi su ovde. Svi su ovde. I anđeli, i arhangeli. Rat je završen. Sad je na nama da prihvatimo sve to. Sve su nam dali. Sve je u vetru.
I svi, dragi moji, koji vi koji gledate Zlatno doba i koji pratite, koji znate odlično o čemu ja pričam, svi ste već to osetili. Vi već sve to znate. Na nama je samo da materializujemo. Da stvorimo to polje, kao što u lancu ljubavi piše, Marijan, polje svesti. Da ga materializujemo na zemlji. A to ćemo kroz oblike, kroz forme, kroz kolo, kroz prela, kroz druženje, kroz veselje, kroz energiju koju stvaramo mi kao biće. Mi ne možemo da stvorimo ljubav. Ljubav je sve stvaralačka energija, ali možemo da stvorimo energiju. Mi smo te elektrane. Tu su anđeli. Tu su. Ostavimo tu naučnu fantastiku za današnje ljude, za vreme duhovne nauke, za koje, u vreme duhovne nauke, kada će ljudima to biti jasno. Mm-hmm. Potpuno. Svi su tu. Divota za čuti, divota za znati. Milane, još jednom veliko hvala za razgovor. Zamolit ću te za kraj. Da se obratiš svim gledaocima YouTube kanala Zlatno doba, da kažeš nešto što osjetiš ili da odgovoriš na neko pitanje koje ti nisam postavio. Šta mi nisi postavio? Pa nisi mi postavio pitanje kada će sve to doći? Da odgovorim na to pitanje. Izvoli, molim. Upravo sada. Nema vremena onako kako vi mislite, nema prostora onako kako vi mislite, sve je već to ostvareno. Na nama je da zbacimo i da prihvatimo. Da prihvatimo. I izbacio bi istu reč Balkan. Sve više i više govorim Helm. Helm ili Hum. Humka. Zašto su naši ljudi govorili i u lancu ljubavi isto to piše na početku? Ne znamo sve dok ne umremo. A kad umremo, gde nas stavljaju? U humku. Helm je humka znanja. Osvestimo hu. Osvestimo helm. Helm je sve te kosti koje su zakopane ovde. Svi ti preci naši koji su prošli ovde. Sve je to naše seme. Napojimo to seme ljubavlju, mirom, slobodom. Ljudi nam nude danas mir po svaku cenu, ali bez slobode. Ne? Ne ide mir bez slobode, kao što ne ide istina bez znanja pravog. Kad napojimo helm, humku i seme svih kostiju koje su zakopane ovde, onda ćemo dobiti i mir, i slobodu, i istinu, i znanje. Rode moje, samo napred. Ništa nas neće zaustaviti na tom putu. Svi vi koji se nalazite na helmu, natapajte seme, seme roda ljubavlju. To je moja poruka. Milane, hvala puno još jedno. Hvala i tebi, Leone, što si došao. Pozdrav gledalcima. Thank you.